Dobro večer, dragi prijatelji. Evo drugog dana boravka u Edesi, potpuno neplaniranog. Ovo, ja sam htio samo da se vratim na pola sata da vidim te vodopade za koje su mi rekli da postoje, ali se, kao što se ispostavilo, ostat ću znatno duže. Idemo konačno, nisam još taj najlepši deo grada, u stvari nisam ni video, ali ono što sam video do sada mi je bilo dovoljno za neke odluke u životu, čak bi neki rekli dosta strateške. No dobro, o tome sam već pričao, da se ne ponavljam. Ajmo da vidimo šta to još Edesa ima da ponudi. Ja sam malo slagao kad sam rekao da je ovaj vodopad 100 metara pada. Mislim, to je bila moja brza procena. 70 metara pada ovaj vodopad i najveći je, ako sam dobro pročitao, najveći u Evropi. Sad nemoj da me držite za reč, ali tako mi se čini da sam pročitao. Sad ćemo da ga vidimo malo ta plane. A tu ima i neka pećina ispod vodopada. Da vidim šta kaže ovde. Edesa Waterfalls, bla bla bla. Impresivno kaže, bla bla bla. Dobro, ovde ne kaže da je najveći u Evropi, ali negdje gde sam ja bio pročitao, je tako pisalo. Znači ima stazica koja može da se ide skroz ispod vodopada. I to ćemo upravo i da uradimo. I to nije jedini vodopad, ima još par, ali ovaj je najveći. Pa, let's see. Samo da vidim šta ima da, šta se danas daje od predstava u ovom open air cinemi. Da opišu nešto. Malo su Grci potresni, da budem iskren, za mnoge stvari, ali hek, kad im je Bog dao sve. Sve što je mogao da smisli je njima dao, znači ovo je, ne znam šta da kažem drugo. Ajde vidimo šta je ovde, kaže Waterfalls Mill Swarovski. Da vidimo, samo da vidim da ću da se snađem. Ovo dole je vjerojatno ta fabrika, da li je to ta fabrika konoplje ili fabrika, ne, ovo je fabrika susama. Susamovog semena. Samo da vidim, nigde ne piše you are here, samo da ja shvatim where are we. Nisam shvatio, ali dobro, shvatit ćemo usput. You are here. Ajde sad ću da vidimo stvari. Waterfalls, bla bla bla, right of a cave. Šest. Aha. Znači mi smo negdje, aha, evo smo mi ovde, znači ovo je 1-2. Pa sad ćemo da idemo da vidimo i ovo. To je 16, je fabrika hemp. Da, to je ta fabrika konoplje. Indijska konoplja, ko voli. Možda dovoljno vratno da se uđe samo, pošto je fabrika radila, ne znam koliko, desetina godina, ali nažalost već duže vreme ne radi. Bila je najveća od 4 fabrike konoplje u Grčkoj. Mislim da nisu bili dovoljno veliki vizionari, da su još malo sačekali. Sad bi tu bio kanal, dobro. Vratno može se napravi opet da bude CBD, šta god. Vidjet ćemo. Idemo da obiđemo sve to, pa ćemo da... Vratno neću vas smaći sve u jednom video, da stavim. Ali ćemo i dva put, tri put. Ovdje se voda sliva sa svih strana. Evo i ovdje, pored ovog vodopada i na još nekoliko mesta u gradu. Ovo je apsolutno briljant. Ali briljant. Tu je i taj cave, da ne kažem pećina. Aha, može da se prođe kroz pećinu, a može i dole. Sad ćemo da probamo oba. Ajde da vidimo Cave of Waterfalls. Ovo je da porozna stena, očigledno. Sad ne vjerujem da je neki spektakl ovdje baš u pećini, ali ajde da vidimo. Ticket price 1 euro, ali pošto ja imam ovu karticu koju sam kupio. Hello, jasas.